Thierry Sabin, jedan od osnivača Dakar Rallyja, rekao je da je za učesnike ovaj rally najveći test izdržljivosti. Za sve ostale to je samo san. I bio je potpuno u pravu. Svi mi koji Dakar pratimo kraj malih ekrana, pored staze ili kao novinari, možemo samo da pretpostavimo šta se dešava u pustinji ili na teško prohodnim terenima, kojima prolaze motori, automobili, kamioni i kvadovi. A među takmičarima, mehaničarima i ostalim ljudima koji ih prate na Dakar Rallyu vlada posebna atmosfera. O tome govori i zajednička večera tima za koji vozi predstavnik Srbije Gabor Sagmajster. Pre početka rallija koristi se svaka prilika za druženje, jer kad počne prva etapa 5. januara, pa sve do kraja u Valparisu neće biti luksuza. Argentinski grad Rosario, u kome su rođeni čuveni revolucionar Che Guevara, ali i po mnogima najbolji fudbaler današnjice Leo Messi, od ove godine postao je poznati po Dakar Rallyu. 440 posada iz 50 država pojavilo se na ceremonijalnom startu i dan kasnije krenulo u avanturu dugu 8733 km. Spreman sam za novi Dakar, za novi izazov 2014. godine. Svaki Dakar je nešto organizator, izmisli neke nove etape, nove specijale gde otežava nama posao na neki način, ali znamo tačno šta nas čeka. Ono što je najvažnije ove godine ćemo specijale imati mnogo duže, skoro svaki dan 100 km više, vozit ćemo dosta u isušenim koritima reka, tako da imat ćemo dosta dina, imat ćemo čak na nekoj specijali blizu 100 km dina, bit će vrlo zahtevno, bit će temperatura preko 40 stepeni i nadmorska visina preko 4000 metara. Na administrativni i tehnički pregled sa takmičarima smo otišli Vlade Rajević, motokrosista iz Srbije, inače Sagmajsterov prijatelj, i ja, reporter RTS. Bilo je zanimljivo na motoru. Mogli smo da pratimo znake u putnoj knjizi ili roadbooku i da malo glumimo važne ličnosti. Sama verifikacija, provera dokumenta i tehničkih karakteristika motora traje više od 3 sata ako je sve u redu. Potrebno je obezbediti 23 pečata u ovoj knjižici da bi mogli da startujete. Nakon završene kontrole, vozilo ide u Park Ferme i ne sme se dirati do starta. Za to vreme sprema se hrana, a majstor Roštilja, kad je čuo dakle smo, samo je rekao: Para Novak Đoković, carne Argentina. Sagmajster će voziti u holandskom timu sa dvojicom Slovenaca i Nemaca, jednim Australijancem i Mađarom. Pa mnogo nam znači svakako okruženje dobrih ljudi, zato što možemo da računamo na druge, tako da bilo što nam se desi na specijali, sigurno će neko od nas da stane drugom takmičaru. Dobra je atmosfera u ekipi, pozitivna energija, svako želi drugom da pomogne i to je najvažnije na Dakar Rallyu. Oni najiskusniji znaju šta ih čeka, pa koriste svaku priliku da se opuste pred početak takmičenja. KTM-ovi asovi, Koma, Farija, Viljadoms i Čaleko izabrali su isti restoran kao Sagmajster i njegova ekipa. Argentinski biftek, najbolji na svetu. Srbija je na Dakar Rallyu do sada imala samo 4 predstavnika. Motociklista iz Subotice Gabor Sagmajster prijavljen je od 2008. a učestvuje od 2009. jer je te prve godine takmičenje otkazano zbog pretnji terorista i premešteno iz Afrike u Južnu Ameriku. Božo Ristić vozio je 2009. ali je odustao, baš kao i automobilska posada prošle godine, u sastavu Bojan Milovanović, Darko Veljković. Sagmajster je 5 puta dolazio do cilja, a zbog tehničkog kvara odustao je samo 2012. Ove godine Dakar Rally vozio se kroz Argentinu, Boliviju i Čile. 13 etapa sa danom odmora u Salti. 36. Dakar Rally počeo je u Rosariju. Na desetine hiljada Argentinaca pozdravilo je sve učesnike najtežeg automoto takmičenja na svetu na putu ka San Luisu, gdje će biti cilj prve etape. Najviše je bilo motociklista, 179, a najmanje kvadova 41. Startovale su 152 automobilske posade i 71 kamion. Koliko će ih biti na cilju, teško je proceniti. Praksa je pokazala da skoro pola ekipa odustane. Pozdravljam sve u Srbiji, pozdrav, čao!
Dakar Rally se od 2009. održava u Južnoj Americi. Titule brane Stefan Peterhansel i Cyril Depre. 809 km takmičari moraju da pređu već prvog dana, što znači da od starta kreću izazovi. Specijalni ispit biće dug 180 km. Slovenac Miran Stanovnik već godinama je u istom timu sa Gaborom Sackmeisterom. Ovo mu je 18. Dakar. Izgleda da se jačamo svake godine, smo jači, jasno ova konstanta Gabor i ja nekako ostajemo i ja si nekako ne mogu zamišljati da je trka bez Gabora, da se ne zezamo, jer to su stvarno jake etape i treba nekako da se i malo razvedrimo. Deši Janoš je Mađar iz Budimpešte, treći put učestvuje na ovom reliju, a jednom je već stigao do cilja. Za mene je ovo najbolji tim koji sam mogao da zamislim. Ovi momci su veliki profesionalci i daju mi pravi savjet. Motor je radio dobro, ali je došlo do nekog kvara. Svi iz prateće ekipe su brzo reagovali i mogao sam da nastavim vožnju. U timu sa Gaborom bili su još Slovenac Marčić, Nemci Ingo Can i Jörg Majoli i Australijanac Alan Roberts. Motore im je pripremao Kaiser Thorsten sa jednim pomoćnikom, a deo ekipe bio je i fizioterapeut. Prvih 6 etapa voženo je u Argentini i vrlo brzo svima je postalo jasno šta ih čeka. Nisam očekivao da ćemo imati 180 km takve poteškoće kao što smo danas imali. Vozili smo u nekoj kamenjari preko stena i totalno smo se mučili. Znači, jedno sam čekao da završim ovaj dan i da preživim i da ne napravim neki kiks i da ne padnem i da motor dovedem do cilja u najboljem redu. Kako rame? Trne mi rame, ali bit će nekako. Ja se nadam da svaki dan pravimo masažu kad dođemo u kamp. Ja se nadam da će ne viknuti rame na ovaj Dakar. Malo ćemo zrelaksirati rame i onda još noge. Šta je posebno pod opterećenjem kod takmičara motociklista na Dakaru? Sve trapezi, zbog toga što stalno drže balancu, onda aduktori na nogama, podlakti. Kako tebi ovo sve izgleda ovaj Dakar, ili prvi put si sad? Da, ekstremno. U superlativima sve, ali ekstremno, da. Nije za svakoga. Takmičari nisu imali vremena pošteno ni da se zagreju, a već su počela odustajanja. Jedan od favorita, Robbie Gordon, zaostaje 2,5 sata za vodećima. Šta će tek biti kad učesnici Dakar Rallija stignu u pustinju, mada su danas imali prvi susret sa Dinama? Danas je bio težak dan za mene, a mislim da i za sve. Ja sam upao u vodu, tako da je u cilindar mi ušla voda i potrošio sam jedno malo manje od 2 sata vremena da sam to sredio. Ne bi sigurno uspio sam, ali su mi tamo lokalni ljudi pomogli sa alatom, pošto ja nisam imao svega sa sobom. Ali najbitnije je da smo tu, da je društvo skupa, da smo tu, da ćemo sada malo popričati kako je bilo na etapi i sutra novi dan. Bio mi je prvi put sa ovim motorom na dunama i nisam znao ni kako da se ih lotim, onda nekako sam našao, onda sam se izgubio još, pa dobro, na posljednje imao sam još jedan baš veliki kreš, usporo mislio sam da sam ulomio u kičmu, ali onda kad sam dobio opet zrakopluće, vidio sam da sam samo nabio na pleksus, tako da baš sam sretan da sam u cilju. Svaka priča ima dve strane. Posetioci i novinari imaju mogućnost da se malo opuste i upoznaju ljude, muziku i specifičnosti regiona kroz koji prolaze. Za takmičare, njihove inženjere i mehaničare, dani su prekratki. Imaju toliko toga da urade i nikad nisu sigurni da su baš sve pripremili. U novinarskom džipu koji je pratio ovu ekipu bila su 2 fotoreportera iz Slovenije, Andrej Brumat i Urban Veršić, i 2 Srbina, Vlade Rajević i vaš izveštač. Mi smo išli paralelnim putevima i svakog dana sretali se sa takmičarima. Slovenci su uglavnom spavali u šatoru u bivaku, dok smo mi tražili hotelski smeštaj zbog slanja izveštaja internetom. U bivaku inače internet preskup. Dosta se radilo, ali je bilo prilike i za uživanje. Kupanje u sred januara. Je li ima nešto lepše?
srećno Badnje veče i Božić. Želim vam Dakar Team Srbija iz Argentine. Ćao svima! Tek su prošla 3 dana na Dakar Ralliju, a odustalo je više od 50 takmičara. Za sada vode Nani Roma u konkurenciji automobilista i Španac Bareda Bort među motociklistima. Naš predstavnik Gabor Sagmajster je 77. u generalnom plasmanu, ali u svojoj klasi na 18. poziciji. Etape su sve teže i teže, a vrućina nesnosna. Težak dan, a tu sam opet. Celu trku sam navigirao. Zadnjih 50 km sam više bez naučara. Nemac Ingo Can polomio je rame i 3 rebra i morao je da odustane. Prednji točak mog motora udario u kamen koji je bio sakriven u pesku. Motor je poskočio i katapultirao me. Potom je motor doleteo i udario me od pozadi. Veliki problem može nastati kada automobili ili kamioni sustignu motocikliste. Peter Hansel ili neko došao je među nas i napravio taki oblak dima da Miran se skoro je ubio. Ja sam nekako išašao jer sam bio na notranjoj strani, ali on je bio na zunani, tako da... I Marčić je umeđu vremenu odustao. Danas se vozi etapa od San Juana do Čilesita duga 563 km. Publika će bez sumnje uživati, jer navijači po zabačenim selima stoje kraj staze i pozdravljaju takmičare. Chorizo argentino, muy bueno el chorizo argentino. Naravno, ima i onih koji su iskoristili priliku da malo zarade. Mi koji pratimo Dakar nemamo ništa protiv. Utolimo glad i probamo lokalne specijalitete. Na Dakar Ralliju postoje 4 kategorije: motori, automobili, kamioni i kvadovi. U okviru njih postoje klase. Kod motociklista razlikujemo klasu specijal ili elit i maraton klasu. U onoj prvoj takmiče se fabrički vozači i jaki privatnici. Imaju velike budžete i motore najnovije generacije, često sa delovima koje ostali ne mogu kupiti. Fabrički timovi sastavljeni su od više takmičara, profesionalaca koji tokom godine voze šampionat sveta i svetski kup u maratonskom reliju. Zanimljivo je da su uvek jedan ili dvojica favorizovani. Ostali u ekipi im pomažu da što brže stignu do cilja i zovemo ih vodonoša. To znači da ako, na primjer, KTM-ovo masu Marko Komi pukne guma ili se nešto pokvari na motoru, klubski kolega će se zaustaviti, skinuti deo sa svog motora i pomoći mu da reši problem, a tek posle će se baviti svojom situacijom bez obzira na zaostatak. Motori obe klase imaju 450 kubika, ali su agregati i ramovi koje koriste takmičari maraton klase, starije generacije i nisu konkurentni elitnoj klasi. Takođe, u maraton klasi nisu dozvoljene ni zamene motora ili još nekih ključnih delova, dok je u elit klasi to moguće uz određene uslove. Gabor Sagmajster vozi u maraton klasi i, iako poput svojih kolega nema šansi za vrh, bori se da svaki dan stigne do cilja, a to nije ni malo lako. Na putu za Čilesito i San Miguel de Tucumán takmičari prolaze kroz jedan od najlepših i najdivnijih predela Argentine. Zemlja kaktusa, oni doduše nemaju toliko vremena da uživaju u ovim pogledima, ali mi prosto možemo da zastanemo i da se divimo prirodi. Baš je bilo toplo, ali može se zaspati i na plus 40 stepeni. Samo je potrebno pronaći hladovinu. Putujemo već 3 nedelje od Čilea, preko Bolivije i Argentine. Potom se vraćamo u Čile. Samo želimo da pratimo Dakar. To je neverovatno iskustvo. Da, zaista je tako. Puno ljudi smo sreli. Sve je potpuno drugačije od Afrike. Ovde svi navijaju, uzbuđeni su i divno je biti ovde. Publike je kao i svake godine dosta kraj staze. Uvek su tu novinari, snimatelji, pa i veoma temperamentni latinoamerički radioreporteri. Porque es el número 5, Francisco Chaleco López. ¡Atención porque Chaleco López! Acaba de meta, culmina la cuarta etapa del Dakar. El chileno Francisco Chaleco López. ¡Cómo te quiero, Chile lindo! Francisco Chaleco López ya está en zona de meta. Apsolutno sam perfektno navigirao. Išao sam sam i sat i po vremena sam radio
na roadbooku juče uveče. Stvarno sam perfektno i precizno uradio, tako da sam bio 100% siguran konstantno u sebe. Kad sam pogledao na roadbook, tačno sam znao gdje se nalazim i psihički to mi je jako olakšao posao ovaj dan. Povećao sam tempo, išao sam strahovit tempo, baš jak tempo, a i desilo se ovo da sam pao normalno, jer sam nekad hipertervirivao, ali ništa strašno, rep sam slomio na motoru, u sebi ništa, odmah sam ustao i u roku pola minuta sam već nastavio. Vidimo tu da je organizator stvarno počeo da pravi selekciju od početka, od prvog dana i ko preživi u tom smislu, u sportskom smislu. Tako da i danas je bila teška etapa. Ja sam napravio jednu navigacijsku grešku zbog toga što mi nije radila antena na GPS-u, ali evo, tu smo i idemo dalje. Danas sam gledao ujutro na startnoj listi od 170 ili 180 takmičara, 111 nas je bilo na startu četvrti dan. To od kad ja vozim Dakar Rally tu u Južnoj Americi nikad nije se desilo. Pa treba vidjeti samo našu ekipu. U našoj ekipi već 50% takmičara fali, 3 takmičara je već posle trećeg dana ispalo. Hvala Bogu, sad smo stigli. Ja se nadam ovi 3 takmičara su takvi koji su već više Dakara završavali da će vidjeti cilj. 2 weeks of pain. 2 nedelje mučenja nas čekaju. Jedino dobro je kad stigneš na cilj. Dakar Rally je sve teži i teži. Prošle su one prve etape, sada se ide polako ka Andima, dosta je peska, izuzetne su vrućine i mnogo je odustalih takmičara. Više od 50% učesnika već je ispalo, a prošlo je samo 6 etapa. Nastradao je jedan motociklista, život su izgubila i dvojica argentinskih novinara. Predstavnik Srbije, motociklista Gabor Sagmeister, dan odmora u Salti dočekao je na 53. mestu u generalnom plasmanu, dok je 14. u svojoj klasi. Stvarno sam dao sve od sebe i na svakom kočenju sam bio precizan i dodao da vreme gas. Potrudio sam za najbolji rezultat što se može. Ja mislim da sam uspeo, jednu jedinu malu grešku sam imao, skoro sam proleteo u provaliju gde je Contairdo Lopez ispao danas. Potpuno istu, nije bila krivina predviđena i ja sam mnogo brže ušao u tu krivinu nego što treba, ali sam uspeo da se izvučem. Među motociklistima vodi Marko Ma sa KTM-om, dok je u konkurenciji automobila prvi Nani Roma sa Minijem. Gerlan Šišerit, francuski rally vozač, koji je kao profesionalni skijaš više puta bio i svetski prvak u freeridingu, već godinama učestvuje na Dakar Rallyu. Ovog puta ima dosta problema sa automobilom. Čujte šta je ekskluzivno za RTS rekao. Hvala što me podržavate. Došli smo ovde da damo sve od sebe, ali svakog dana se desi neki problem. I danas smo dobro počeli. Mislim da smo vodili, a onda smo ostali bez pogona na 4 točke i stali smo. Žao nam je zbog toga. Dan odmora proveli smo u Salti, ali nas je kiša sprečila da se šetkamo. 7. etapa nije bila ista za sve učesnike. Automobili i kamioni vozili su još jedan dan u Argentini, dok su motori i kvadovi otišli za Boliviju. Bolivija je postala 28. država koju su posetili Dakaristi za 36 godina, koliko postoji ovo takmičenje. Bili smo u Boliviji 2 dana, dočekali su nas vrlo ljubazno, bilo je preko 350.000 ljubitelja Dakar Rallya, došao je gospodin predsjednik Morales, slikali smo se i baš je bila prava fešta. Spavali smo u jednoj kasarni koji je nedaleko od Ujunija, tako da je bilo perfektno. Bio je dobar susret sa predsjednikom Moralesom u Boliviji. Tamo smo boravili onu noć kad smo stigli u maraton stage-u iz Argentine, onda prešli v Čile i svakako trebali smo da pozdravimo predsjednika, da se rukujemo s njim i jasno malo smo popričali, tako da kaže da dobro nam stoje njihova odela, i kape i sve, ovi pončoti, da sam kaže pa ti si naturaliziran Bolivijanac. Sam rekao pa dobro, kad će dobiti pasoš? Kaže može sutra, prezime će ti biti Morales, a može da održiš ime, znači Miran Morales.
U Boliviji najmanja nadmorska visina gde smo vozili je bilo 3200 metara i popeli smo se preko 4000 nadmorske visine, tako da je bilo vrlo hladno. Temperatura je bila tu između 2 i 5 stepeni, ali dobro smo se obukli, nije nam bilo hladno, tako da na specijali svakako se takmiči, tamo nemamo do vremena da razmišljamo o tome. I mi koji izveštavamo sa Dakar Rallyja dnevno prelazimo između 600 i 800 km. Pre 2 dana bili smo u Argentini, a potom prešli u Čile. Svaki prelazak preko Anda je priča za sebe. Neponovljiva priča koja nas uvek učini izuzetno srećnim. Andi se prostiru kroz 7 država Južne Amerike. Najviši vrh je Aconcagua sa 6960 metara, a mi smo na putu za Čile, preko graničnog prelaza Paso de Jama, uspeli da dostignemo kotu od 4873 metra nadmorske visine. Utisci su fantastični. Uživali smo u prirodi, sreli se sa lamama, pticom flamingo, šetali smo po Slanom jezeru, kupovali suvenire od lokalnog stanovništva i slatko ručali kraj džipa. Ovo je luksus koji ne može da se priušti svaki dan. Kako vam izgledaju Andi? Prelepo. Ovde se čovjek osjeća tako fascinantno na ovoj visini od 3500 metara, pored Slanog jezera. Evo mi sad jedemo ovde zajedno. Dakle, ovo su trenuci koji se pamte ceo život. Putovao sam od stvari od Nikaragve, Kostarike, Paname, Brazila, Argentine, ali ovaj dio tu na granici sa Čilom je izvanredan. Ovi Andi su baš lepi. Upravo smo bili na 4873 metra nadmorske visine. Samo mogu reći da sa one visine krajolik je još više super nego inače. I zahvaljujući ovoj Toyota Hilux stigli smo posljednjih 70 metara na 4 kotača tamo gde uopšte nema puteva. Poseban utisak na nas ostavili su biciklisti koji voze preko Ande. Krenula sam iz Ušuaje i prešla sam biciklom 4000 km. Sada sam na Andima, možda deluje teško, ali ako imate vremena, nije problem toliko voziti biciklom. Meni je normalno. Kako li je takmičarima? Odakle im snaga, koncentracija,
volja da 14 dana voze po teškim terenima i nenormalnim uslovima. Na koji način reaguju kad zalutaju ili ostanu bez vode, kada se pokvari motor, kako rešavaju probleme u navigaciji, pobeđuju sopstveni strah i prevazilaze zamke koje im organizator priprema na putu dugom skoro 9000 km. Pravu istinu znaju samo učesnici Dakar Rallyja, a onih 1 milijardu ljudi koji prema zvaničnim podacima prate reportaže sa ovog takmičenja, navijaju i pokušavaju da naslute kroz kakva iskušenja prolaze sportisti na stazi. Prva stanica u Čileu bila je rudarski grad Kalama, a potom se karavan pomerio ka Ikikeu, gradu na obali Pacifika. Mi smo prvi susret sa okeanom iskoristili da se osvežimo. Bilo nam je neobično, jer smo dan ranije bili na 4800 metara nadmorske visine, a zatim smo se spustili na nivo mora. Meduze su nas sprečile da se duže zadržimo na ovoj plaži. Tog dana naš predstavnik povredio je desno rame. Ni levo se još nije oporavilo od preloma prošlog leta, ali tako je to na Dakar Rallyju. Kao što i vi sami vidite, pao sam kod 130 km i preko volana i baš sam se razočarao. Mogao sam sam da ustanem, međutim, nekako sam došao do cilja, još imao smo 280 km, dosta dobar tempo sam diktirao, međutim, osjećao sam bolove, još veliki adrenalin tokom vožnje, još to nije toliko uticalo na mene nego kad sam stigao u kamp i počela vrtoglavica, skoro sam pao u nesvest, legao sam, otišli smo kod doktora i rekli su da nije slomljeno, međutim ogruvano je jako i sad smo stavili ovu stegu i ja se nadam da ću sutra moći ipak da krenem. Sa operisanim ramenom i motociklom koji je star 3 godine, ovo je izuzetan uspeh. On je još uvek tu, pobedio je neke fabričke vozače, prešao je sve prepreke i pored padova i drugih problema koje imao, on je još uvek tu. Vi ga već drugi put pratite. Šta je po vama Dakar Rally? Pa i sami znate, Dakar Rally je najjači rally na svetu. Teško je opisati dok ne dođete na lice mesta da vidite kako izgleda sav taj rally, koja je to logistika, koliko je naporan, koliko je težak, koliko ljudi pate ovde, ali opet imaju želju i taj sportski duh koji ih tera da idu dalje. Kod automobilista dominiraju minijevi vozači. Kod motociklista izdvojili su se Marko Maj i Bareda Bort. Takmičari dnevno prelaze velike razdaljine. Svako od njih uzda se u znanje i još po nešto. Ja sam Mađar, moja majka je Ruskinja i ovo je moj moto. Danas je bila jedna teška etapa, pošto od početka je izgledalo da neće biti nešto posebno, ali posle smo otišli na Dine, tamo je bila jako teška navigacija i tamo se mnogo ko mogu da izgubi. 13 sati proveo je Gabor Sagmeister na motoru u 10. etapi do Antofagaste. Tog dana odustao je i čuveni Carlos Sainz. Svaki checkpoint sam hteo da uzmem, međutim, jedan nisam našao i sasvim slučajno mi se pokazala na GPS-u jedna strelica i strelica me vodila nazad u bivak, odakle sam krenuo pre 2 sata. 123 km sam išao više, ali tu sam, stigao sam i jako veliku podršku sam dobio iz Srbije preko SMS-a i zvali su me milion puta šta je Gabi, šta je, nemoj da se, pa kažem neću da se predam, ali nešto sam zabrkao, ali što je važno, tu je sam i osjećam se dobro, nisam mnogo umoran, išao sam 863 km umesto 720. Pozdrav svima i nastavljamo sutra dalje. Da, Gabor, znamo da je on borac, on neće da odustaje, on će sve da napravi, da ne razočara sebe i
prvoj vrsti i ostalih koji navijaju za njega, ali ja sam siguran, ok, ima Dakar, u Dakariju uvijek ima nekih problema, niko nije došao bez problema, a ja znam da ga boli rame, a znam da će i sve da od sebe, da će sigurno stići u cilj. Još jednom veliko hvala za podršku, jer bez vas milion SMS-ova sam dobio, milion poziva, idem 150 km/h u pustinji i čujem telefon da mi zvoni u džepu i moram iskreno reći, više puta suze su mi krenule, jer znao sam da takvu podršku imam, da ne smijem ovaj dan da izostavim, da ne stignem do cilja. U Atakama pustinji vožene su 11. i 12. etapa. Nani Roma bio je pod velikim pritiskom, jer ga je Stefan Peter Hansel pretekao i preuzeo vođstvo. Na Dakar Rallyu takmičari sa prostora bivše Jugoslavije dobro se slažu i pomažu jedni drugima. Slovenački automobilista Darij Novak odustao je u 5. etapi. Tek kad si na Dakaru, onda znaš šta je Dakar. Moraš da probaš, da vidiš kako ide etapa po etapu. To je drugčije kao rally koje smo vozili, koje traju 2, 3, 4 dana i 10 dana možda, ali tamo su etape kraćije, svakako lakšije nego na Dakaru. Ovdje sve ide do daske. Kad ide dan prema kraju, onda rečeš već sam kod sebe, evo sad smo već prošli skoro, onda ti naprave onu fintu i vidiš još 3, 4, 5, 6 sata možda preko noći. Kakav je osjećaj noćiti u pustinji i voziti po noći? Mi smo tamo treću etapu, kad smo vozili noći, vidiš gdje ti je kraj sipine, imamo i lampe dobre, svjetlost dobra, ali preko sipine ne vidiš da li je to 1 metar, da je to 5 ili 50 ili 500 metara, to ne vidiš. I ti samo ideš preko, moraš sa gasom do vrha sipine i onda smo letjeli. Smo letjeli jedan put, drugi put, onda sam kazao sada razmislimo. Onda smo spali do dana, ujutro smo u zoru smo se digli i došli do cilja. Tako da nekad treba malo razmisliti kakav je teren, koliko je, šta se ti može dogoditi na terenu. To je jako, jako nevarno. Debitant Simon Marčić u 3. etapi polomio ruku i odustao, ali je dobro prošao jer je pao u provaliju. Argentinci koji su pratili takmičenje izvukli su i njega i motor na bezbedno. Tekmovači odzad počeli pritiskat na mene i trebao sam da napravim nešto i izdali mi živci. U nepravim trenutku jako sam dao gas i izletio sa klifa. Da, mogu biti da se končuje baš puno gorije, tako da sam lako srećen da zlomio sam samo ruku jer motor bio je 15-20 metara niže, spasili me domaćini, tako da sam još onda probao da vozim još 120 km, ali poslije toga bolovi bili su preveliki i već me uhvatila tema, tako da sam trebao da savršim. Hrvatska je imala jednog suvozača. Tomislav Glavić je u tandemu s Argentincem Silvom bio odličan 20. Funkcija kopilota na reliju Dakara je specifična. Znači, poznavati dobro roadbook, interpretirati ga dobro, poznavati instrumente i više od svega toga poznavati dobro mekaniku. Jer reli je dug, svaki dan su 500-600 km specijale i vjerojatnost da ćemo nešto razbiti je velika. Znači, znati kakav je kvar, otkloniti kvar ili tražiti pomoć puno puta, biti psiholog, smiriti pilota, znati voditi ga, idemo malo sporije, idemo malo brže. Mješavina puno stvari. U ekipi naših predstavnika mehaničari Kaiser Torsten i Fabian Gurlah vodili su računa o motorima. Odbrojavamo sate do kraja, ali se trudimo da damo sve od sebe. Da li ste zadovoljni sa svojim vozačima? Na kraju je sve okej. Nisu imali oštećenja motora, nisu imali previše udesa, što je najvažnije. Gabor je povredio rame, ali vozi dalje. Pred posljednja 12 etapa vožena je od El Salvadora do Kopijapa. Na motoru imamo
5-6 vrsta različitih navigacionih sistema. Tu je merač metara i tu imam jedan rezerv, imam 2 komada, imam roadbook, putnu knjigu tako reći, imam navigacioni sistem što je direktno uključen sa Parizom, odatle dobiju signal i tamo nas iz Pariza konkretno nas prate. Imamo Speedocup, to pokazuje brzinu i tačan pravac. I imamo Sentinel, to je za telekomunikaciju, ako nešto se desi ili ako neko dolazi iza nas, onda to pišti, ako nas obilaze automobili i kamioni. I još imamo tamo neki telefon sa organizatorom, ako ne daj Bože nešto da se desi, ili da zovemo medikakopter ili da zovemo neku pomoć ili bilo koga. Ima dosta je to složno sad ovako, dragim gledalcima, da ispričam, to bi trajalo dosta dugo, ali je vrlo interesantno i stvarno mnogo znači ako neko dobro zna da navigira. 6. Dakar i 5. podijum. Kakav je osjećaj? Pa dobar je osjećaj, daleko je još cilj, ali ja se nadam ako sutra će biti sve kako treba i ako motor funkcioniše, imat ćemo 200 km isključivo kamenja i se nadam tamo će biti sve u redu. Posle dolaze 150 km dine gde će biti vrlo teško, motor će sigurno da se greje i ja isto tako sa motorom zajedno. Treba obratiti pažnju koliko goriva ćemo poneti, jer ne sme ni 10 litara ili 5-10 litara ne sme da bude više u tanku, jer i to usporava moje kretanje u dinama i mnogo je teži motor, onda teže se penjem, ali potrudit ću se i ja se nadam da ćemo se vidjeti sutra uveče isto u kampu. Već nekako imamo u ruci kao cilj u Valparaizu, zato je to najopasnije, pošto nam koncentracija otiđe negde s druge strane gde bi trebalo da bude i jako brzo može da se desi neki udes, neki šta ja znam, neka greška, manija veća koja može onda da prouzrokuje i jače posljedice. Moraš biti lud da bi ovo uradio. Ako nisi lud, kada završiš reli, onda ćeš poluditi. Mnogo je naporno, apsolutno teško. Šta mislite o svom timu? Miranu, Gabo, Deši Janošu i svim ostalim? Fantastičan je. Dobri vozači, Miran je 17. put učestvovao na reliju. Stalno ga pitam nešto. Odgovara mi uvek i pomaže mi da napredujem. I drugi momci su dobri, pomažemo jedni drugima. Mehaničari su sjajni. Torsten fantastično održava motore. Možemo odmah iza fabričkih vozača da budemo, čak i nekih ispred, tako da je sve bilo u redu, motor funkcionira kako treba, motor sad vi treba da znate ima 3 godine, 3 Dakar relija, 2 svetska prvenstva, dosta treninga, tako da, ali uspeli smo, dali smo mnogo truda, današnji dan mogu reći slobodno da koliko je bilo teško, toliko lako sam ga napravio. Dakar! 36. Dakar Rally završen je na obali Pacifika u čileanskom letovalištu Valparaiso. U jednoj od najzanimljivijih završnica kada su u pitanju automobili, pobedio je Španac Nani Roma sa 5,5 minuta prednosti nad Peter Hanselom, klupskim kolegom iz Minija. Kod motociklista 4. put do trona je stigao Marko Ma iz KTM. Predstavnik Srbije, Gabor Sagmajster, zauzeo je 53. mesto u generalnom plasmanu, što je njegov najbolji rezultat. U svojoj klasi, maraton, bio je 12. Na najtežem Dakar reliju stići, na 52. ili 53. sam stigao, sad ću da vidim tačne rezultate, ali sam prezadovoljan, stvarno. Uvek može bolje, ja to kažem, ali za sve ovo ostalo, za bolje uvek treba i malo više sreće i malo boljeg motora i svega toga, ali uradili smo sve što se moglo i prezadovoljan sam stvarno. Kad prođeš ciljnu crtu ovakvog relija kao što je Dakar, ne preostaje ti drugo nego da si sretan, da osjetiš nešto u sebi, nešto pozitivno, da znaš da je iza tebe, iza celog tima jedan veliki posao, jedan veliki uspeh i ja sam samo zadovoljan da nisam sam tu, da nas je tu više, da prate ta reli i ljudi u Srbiji
i u Sloveniji i u svim tim državama za koje znamo već iz prošlosti i da ćemo se sad svi zajedno poveseliti ovog uspjeha. Što ne smijem da zaboravim da kažem, želim svima da se zahvalim koji su me podržali, ne samo navijačima, sponzorima, generalnom sponzoru Europetrolu, Ministarstvo omladine i sporta, Vlade Vojvodine, gradu Subotice, Satraktu, Adam Špedu i svim ostalima koji su stajali pored mene i podržavali. Mogu slobodno da kažem i caridarnici Subotica i saobraćajnoj policiji. Stvarno oni ljudi koji su uvijek stajali pored mene i koji prate ovo i ja se nadam da nisam ih razočarao. Kako možete Južnu Ameriku da opišete? Južna Amerika je jedan nezaboravan doživljaj. Krenete prvo sa jedne strane ovog kontinenta, sa Atlantika, onda putujete kroz prelepe predele Argentine, penjate se na Ande i ponovo se spustate na drugu stranu tog kontinenta i nalazite se na Pacifiku gde smo mi upravo sada. Jedna nezaboravna avantura. U konkurenciji automobila prva 3 mesta osvojili su vozači Minija. Pobedio je Španac Nani Roma i postao tek 3. takmičar koji je osvojio prvo mesto kao automobilista i kao motociklista. Na 2 točka trijumfovao je 2004. Najtrofejniji učesnik Stefan Peter Hansel ove godine bio je drugi sa 5,5 minuta zaostatka, dok je Nasser Al-Attija zauzeo 3. mesto. Kod motociklista do pobede je stigao Marko Ma sa KTM-om. Iza njega plasirali su se klubski kolega Jordi Viljadoms, Olivier Pan i Cyril Depre iz Yamahe, dok je Baleda Bort, koji do 12. etape bio kandidat za trijumf, zauzeo tek 7. mesto. Hello, I'm Marko Ma and I want to say hello all the Serbian people. Thank you. Najuspešnija žena na 36. Dakar Rallyu bila je Laila Sanz iz Španije, koja je zauzela 16. mesto. Miran Stanovnik osvojio 26. mesto, dok je Sagmeister ostvario svoj najbolji rezultat. Bio je 53. u generalnom plasmanu. U klasi maraton zauzeo je 12. poziciju. Teši Janoš plasirao se odmah iza njega. Kod kamiona Kamaz je ponovo prvi zahvaljujući Andreju Karginovu. Gerard Deroy je sa Ivekom zauzeo drugo, a Edvard Nikolajev 3. mesto, takođe sa Kamazom. Razlika između pobednika i drugoplasiranog iznosila je samo 3 minuta i 13 sekundi. U konkurenciji kvadova slavio Čileanac Ignacio Casale sa Yamahom. Poljak Sonik bio drugi, a Holanđanin Huseini 3. Dakle, završeno je još jedno poglavlje Dakar Rallija. Za neke srećno, za druge manje uspešno, ali tako je to u sportu. Ostaje još samo toliko vremena da vas pozdravi ekipa koja je budno pratila ovo takmičenje od 5. do 14. januara.